Kohta Sakai morao je da pređe najdužu kilometražu da bi bio deo simpozijuma Tera. Za Japanca je ovo ujedno i njegov prvi dolazak u Srbiju, pa se sada susreo sa potpuno drugačijom kulturom i stvaralaštvom. Teru su mu preporučile kolege koje su već bile deo simpozijuma. Pre određenog vremena pojedini japanski umetnici koji su radili na Teri preporučili su mi da dođem ovde. Rekli su mi da će ovo za mene biti dragoceno iskustvo. Tako je i bilo. Sakai se ovde susreo sa novim načinom stvaranja. U Japanu stvaram klesanjem drveta. Ovo je prvi put da koristim i radim skulpture u terakoti. U početku nisam znao kako da napravim ove oblike glinom. Podršku sam dobio od zaposlenih na Teri, a Milan me je naučio kako da vajam i sada razumem suštinu ovakvog stvaralaštva. Sakai kroz svoj rad pokušava da upozna sebe do same srži. To čini na jedan sasvim neuobičajen način. Ovoga puta pokušao sam da lica dece iz Kikinde prikažem na skulpturi, ali da im dodam punđu na vrh glave, što je deo tradicije moje zemlje. Japanska kultura bazirana je isključivo na drvetu. Od njega pravimo nameštaj i gradimo kuće. Boravak ovde mi je pomogao da razumem glinu. Ona je izuzetno važan materijal za ljude koji žive na ovim prostorima. Susret sa vajarima iz drugih krajeva sveta znači mu mnogo, jer u Japanu više ne može da vidi skulpture kakve se stvaraju na simpozijumu. 50. i 60. godina japanski umetnici stvarali su nešto slično, ali sada toga nema. Mlađe generacije umetnika baziraju se uglavnom na figure. Mnogo se razlikuje od svega što ovde vidim. Kohta Sakai dolazi iz provincije nadomak japanske prestonice, gde se život u mnogome razlikuje od tokijske realnosti. Ističe da voli što živi u maloj i mirnoj sredini, gde nema zagađenja i u kojoj je ekološka svest veoma razvijena. Zbog toga je i odlučio da bude umetnik koji će raditi na prirodnim materijalima. Nakon diplomiranja želja mu je bila da posjeti druge države i upozna različite umetnike i umove. Sve to čini kako bi što bolje upoznao sebe i samu planetu Zemlju.